Tokom sinoćne večeri u zadruzi, Miljane Kulić nije bilo nigde, a onda se pojavila sa Erminom Pašević i tada je šokirala sve. Naime, Miljana je odlučila da promeni sve na sebi, pa čak i frizuru. Nju je Ermina ožišala na ćelavo, a Miljana je bila vidno zadovoljna. Zatim je obezbeđenje u toku noći naredilo Miljani Kulić da pokupi svoje stvari i da napusti apartman koji je bio namenjen za Miljaninog sina Željka i Mariju Kulić. Marija i Željko već nekoliko nedelja nisu na imanju, a kako se saznaje, Marija se u zadrugu neće ni vraćati. Miljana će sad morati da spava u Beloj kući kao i svi ostali učesnici zadruge i više neće moći da koristi prostoriju koja je bila namenjena za njenog sina, a ne za nju.